bivši učesnik reality programa Zadruga i fudbaler Lazar Jeremić, doživeo je saobraćajnu nezgodu. Lazar se odmah oglasio na Instagramu i poručio svojim fanovima da ne brinu, jer niko nije povređen tokom udesa. Apelovao je na sve da vode računa o sebi i drugima, jer trenutak nepažnje može nekoga koštati života. Bivši zadrugar je podelio snimak sa lica mesta. Može se primetiti da je totalno smrskana prednja strana automobila u kojoj se nalazio sa prijateljima, ali i drugo vozilo koje je učestvovalo u sudaru. Nije prošlo bez velike štete. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.